Oho, a šta se to krije ispod poklopaca? Hajde da pogledamo. Leslie, počni. Ajde, podigni. Jedva čekamo da saznamo šta je tamo. Ili će prva ipak biti Suzy? Wow, pa to je lutka Barbie. Kako je lijepa. A šta ima Leslie? Da vidimo. Nevjerovatno. Ona također ima lutku, ali čokoladnu. Čekajte, šta je ovo s njom? Okej, moram probati. Moja lutka je potpuno od čokolade. Super! A ja sam već napravila kuću za moju lutku. Izgleda tako sjajno. Stavit ću modnu pistu, stočić za šminkanje, kozmetiku, tepih i stolicu. Ovdje će biti haljine, a ovdje cipele. Dodat ću još postere i aksesuare. Sada moja lutka ima svoju kuću i ogromnu garderobu. Odlično! Hajde da probamo da ti obučemo drugu haljinu. Wow! Izgledaš prelepo! Ali znaš, može još bolje, slažem se. Hajde da probamo sve haljine iz garderobe. Izabrat ćemo najbolju. Ni ova nije loša. Da vidimo sljedeću. Okej. O da, ova je najbolja, slažem se. Izgleda savršeno. Pomeraj se, slikat ću te. Jao, hoću i ja da se igram. O, imam ideju. Skloni se. Eto, sada moja lutka živi ovdje. Što? Kako si smela? Baš si bezobrazna. Isterat ćemo te iz naše kuće. O ne, to ću ja vas isterati. Ej, skloni se. Ti se skloni. Eto ti. Šta si uradila? Otkinula si joj glavu. O ne, moja lutka je uništena. Izvini, nisam htjela. Sad ću sve da popravim. Eto. Joj. Sad je još gore. Žao mi je, šta da radim. Tačno, imam ideju. Stavit ću sve u činiju. Uzet ću fen. Ne, nemoj. Ma čekaj, sad ćeš sve vidjeti. Eto, sad imaš tečnu čokoladu. Čuti, to još nije sve. Sipat ću je u ovaj kalup. Odlično. A sada čekam da se stegne. Spajam dva dela i vidi. Napravila sam ti čokoladnu igračku Labubu. Izvoli. Odlično, Leslie je srećna. Hvala, to je tako ukusno. Ali nisam mislila da ćeš ga jesti. Dobro, neka te, bitno je da ne plačeš. A šta je sada ispod poklopaca? Hajde da vidimo. Ko je prvi? Otvaraj. To je čarobni štapić. Cool. Wow, još i sjaj, nevjerovatno. Hajde, probaj da dočaraš nešto. Wow, napravila sam čokoladu, vidi. Dobro, a šta imam ja? Wow, i ja imam štapić, ali moj je pravi. Zašto se ništa ne dešava? Gde je moja magija? Hajde! O, eto ga. Nešto se desilo i... O, ne. Ne, nisam ovo planirala. To su samo naočare. Baš si bezobrazna. Što? Sad ću stvoriti još nešto. O, da. Tu je gomila čokoladica. Poješću svako od njih. Blago meni. Joj, hoću i ja da probam nešto. Možda ću ipak uspjeti da stvorim nešto. Bolje da sklonim štapić, što dalje? O, ne, opet nije uspjelo. Sad imam brkove. Šta? Zar su pravi? Tako si smešna. Ne, to uopšte nije smešno. Imam ideju. Ne! Što si uradila? Moje uši. Sad si ti smešna. Jel tako? Onda eto ti. O, ne, zar
Zašto sam zelena? Tako me nerviraš. Eto ti, nemaš više čokolade. I još ćeš biti stara. Tako ti treba. Kako to? Dosta mi je. Daj mi taj štapić. Eto ti. Šta? Jesam ja kuvar? Šta si uradila, Suzy? Odmah to ispravi, vrati mi štapić. Daj mi, slomit ćeš ga. Eto, jesam rekla. Sve se vratilo kako je bilo. Odlično. Sad sam ponovo lijepa. Jo, ali slomila si moj štapić. Eto ti drugi deo. A ja ću stvoriti sebi još nešto slatko. Kako se to desilo? Sad je sve pošteno. Pa dobro, poješću barem to. Nije loše. Da. Hajde da vidimo šta sada imate. Opa, to su slušalice. Leslie ima čokoladne. Izgledaju ukusno. Hajde, probaj ih. A već ti zavidimo. A šta ima Suzy? Ona ima prave slušalice. Pogledajte kako uživa u muzici. Tako smešno pleše. Ja, ona uopšte ništa ne čuje. O, ne! Suzy, šta si uradila? Slomila si naš sto. Šta? Joj, pa dobro. Šta da se radi? Hajde da ludujemo. Ja, ona nije normalna. Hej, prestani da se guraš. Baš me nerviraš. Probat ću. To je nemoguće. Sklonit ću se dalje od nje. Odlično. Daleko je. Mogu na miru probati. Jao, šta da radim sa njom? Ovo je prava ludnica. Joj, ne! Moje slušalice. Razbile su se. Hej, ti! Sad ću te! Hajde da plešemo. Ne moraš. O, da, ovo mi je omiljena pesma. Dobro, onda ću da te snimim. Tako si smešna. Ovo će biti hit na internetu. Objavljujem. Umorila sam se. Šta? Stiglo mi je neko obaveštenje? Okačila si me na internet? Hvala, sad sam popularna. Pogledaj koliko lajkova. Svima se sviđa kako plešem. Da, sad sam prava zvezda na TikToku. O, da! Da vidimo šta sada imate. Otvaramo. Je li to vilica? Dobro, Leslie ima čokoladnu. To nije tako loše. Može se pojesti. A šta onda ima Suzy? Iu, ovo je prava ljigava vilica. Šta? Ona se još i ujeda, strašno. Suzy baš nema sreće. A ja mogu pojesti svoju vilicu. Tako je lepa. A što ovdje radi baka? A deco, jeste možda videli moju vilicu? A sad ću je dohvatiti. O, da li je to moja vilica? Vrati mi je, unuko. Odlično. Hvala ti, dušo. Baš si mi pomogla. Idem ja. Eto je. Što? Gde je baka otišla? Dobro je da sam našla svoju vilicu. O ne, ispala mi u vruće mlijeko. Šta? Topila se? Kako je to moguće? Sad je to čokoladno mlijeko. Jako ukusno. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sa svim uskoro. Ćao, čao društvo!